Slobodan Antonić u svom novom delu Demontaža kulture pokazuje da aktuelni rat za promenu svesti srpskog naroda direktno vodi od dehristijanizacije do potpune destrukcije nacionalne države i identiteta. Tematski povezane studije koje čine ovu knjigu deo su projekta koji je realizovan na Institutu za sociološka istraživanja Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Mora da se izgradi publika i da se izgradi ukus te publike, a to nije samo stvar pojedinaca, entuzijasta, to jeste stvar jedne ozbiljne državne politike i ma koliko mi kao pojedinci skretali pažnju na krizu, na to da postoji ozbiljna komercijalizacija naše kulture i snižavanje nivoa kulturnih proizvoda, tako da kažem, to jeste stvar zapravo državne politike. Imam utisak da je naša državna politika bila do sad mnogo više vezana za državnu krizu, političku, ekonomsku krizu, ne shvatajući da to ne može da se ne odrazi na kulturu, a da je ta, kad se propuste neke stvari u kulturi, onda je to mnogo teže popraviti i nadoknaditi, jer se formira ukus čitave generacija, nego kad reče o nekoj drugoj krizi. Kako zaključuje autor, Srbija je dinamično društvo sa alternativnim modelima kulturne politike. U tom smislu analize sabrane u ovoj knjizi pokazuju da je naše društvo rastrzano između različitih shvatanja kulture i kulturne politike. Od ishoda borbe tih koncepcija i sukoba moći zavisi u kom pravcu će se dalje razvijati ne samo kulturna produkcija, već i srpsko društvo uopšte. Prosto je jasno da kultura podrazumeva jednu meru pluralizma i da to pluralizam se odnosi ne samo na određene ideološke, koncepcijske pravce, nego i na različite stilove, načine umetničkog izražavanja i da je jako opasno ukoliko određene frakcije naše kulturne elite koje podržavaju pojedine od tih umetničkih pravaca zauzmu glavne institucije i ne dozvoljavaju da se i nešto što je takođe privlačno, atraktivno publici i važno za umetnost razvija. I mislim da tu nekako u posljednje vreme imamo određenih razloga za optimizam. Slobodan Antonić je srpski politikolog, sociolog, politički analitičar i univerzitetski profesor. Redovan je profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu. Jedno vreme bio je kolumnista lista Politika, gde je uglavnom pisao o političkim temama.